мало платится, а у него 5 и свашта. A Verde ima ovo sa mandarinom i voćem. I dobrodošli u moj novi vlog. Nadam se da ste dobro i da imate predivan dan. U ovom vlogu vidjet ćete svašta nešto od svakodnevnog života do kuvanja i tako dalje. Meni, iskreno da vam kažem, uvek fali nekih ideja za ručak, tako da je to odlučila sam da sa vama podelim ovaj potaž koji sam smislila od Sremuša, pošto sam ga pronašla u Lidlu. Ono što ja volim da radim je da tako samo kupim neke namirnice i onda nešto smislim, tako da ovoga puta pravila sam potaž sa šitakama, sremušem i krompirom. Prvo sam nasaskala crni luk i propražila ga na malo maslinovog ulja. Onda sam nasaskala šitake i njih dodala i dinstala ih par minuta. Nakon toga tu dodajem krompir i ostavit ću to da se kuva. Na kraju, nekih 5 minuta pre kraja, ću dodati sremuš koji sam onako sitno nasaskala. Također, u Lidlu kupila sam ovaj kao neki snack box. Tu se dobije ovako panirana riba, krompirići i kao štapići od sira. I mogu vam reći da je ovo super ukusno, međutim, ovaj jedan snack box ja mislim da je samo za jednu osobu. Ja sam mislila da će se dobiti više, ali nema veze, imali smo i potaž, tako da smo se fino najeli. Ja sam u ovaj potaž, nakon što sam ga samlela u multipraktiku, naravno nije mi se onako samlelo skroz, jer prosto za to mi treba blender koji ja nemam. Tako da ako imate blender, samenjite ovo u blenderu da vam onako bude lepo. Također dodala sam tu neke razne začine, naravno onu smešu za supe i čorbi iz Lidla, i tu sam dodala malo biljnog mlijeka ili možete dodati pavlaku za kuvanje. Kao što vidite, ovaj snack box sam jela s ovim namazom od avokada iz Dema. Znate da sam u prošlom vlogu rekla da sam u potrazi za patikama i nisam baš kupila onakve kakve sam želela. Naravno, ja sam htjela ovakve, samo što su bijele, isto imaju ovako ovdje, ali na sreću možda je to i dobro da sam malo promijenila. Ove su mi predivne, udobne su, ja imam širu nogu, tako da su mi ove odlične, baš mi onako super mi je, super su mi onako komotne. Baš imam problem, široka mi je noga i većina modela mi bude uska i onda moram da uzem broj veći, što naravno na nozi nikako ne izgleda. Ovo su u pitanju Lacoste i ja sam ih kupila u, kako se zove, ABBA shopping center, tamo pored IKEA imaju Lacoste outlet. Ja sam ovo platila 10,5, imali smo neku, to je Bojan ima neku karticu pa sam onda dobila neki popust. A inače, te koje sam ja gledala u prodavnici, mislim da su oko 15.000, imaju one i te, međutim nisu imali u mom broju. Moj broj je 38, stvarno jako su lepe. Ja naravno uvijek hoću bijele jer kao idu sve, ali eto, baš mi je drago eto, da sam uzela ovako neke, čisto malo da promijenim, da ne bude svake godine jedne te iste patike kupujem. Sada su one možda i prljave jer sam ih nosila već nekoliko puta. I što da vam kažem, ja sam stvarno srećna i zadovoljna sa ovim patikama za sad. Mogu samo da vam kažem da je ovaj tiganj fantastičan i koliko je bitno da imate neko kvalitetno posuđe, da li će to biti samo tiganj ili šerpa, ali stvarno znači, imam utisak kao da je u ovom tiganju hrana dosta ukusnija i nekako sve mi se lepše ispeče. Ovo večer pravila sam palačinke, pogledajte koliko su lepe. Također isprobala sam i ovaj proteinski kakao krem iz Dema, lep je, s tim da nije mnogo sladak. Eto, ko ne voli mnogo slatko, neka ga proba obavezno. Sa
sada hoću da napravim omekšivač, po prvi put ću ga praviti. Inače ja nekad, na primjer, stavim samo malo eteričnog ulja i ovo alkoholno sirće, jednu onu dozu koju inače koristim i kada koristim omekšivač. Imam ovdje jednu flašu, treba će mi da flaša, alkoholno sirće, može da ide neko eterično ulje, ja ga sada neću stavljati, i glicerin. Ide pola litre sirćeta, pola litre vode i 30 ml glicerina. Nadam se da će mi ova flaša biti dovoljna. Svakako posle hoću da uključim peškire, tako da ću odmah i isprobati. Zdravo ljudi, danas je petak, inače moj slobodan dan, tako da rekoh hajde malo da vam se javim i da vam ispričam šta ću sve danas raditi. Sada je negdje već oko 2, ja sam malo čistila, sređivala, jela i tako dalje, čekam Bojana da dođe sada sa posla, pa da idemo da pogledamo sudopere. Naravno, ono koje sam ja htjela ne možemo jer nije tih mjera koje su nama potrebne, treba nam neka... Ne znam, ja sad dimenzijom zapisano, ali mnogo mi je žao što ne možemo tu koju sam ja htjela, plus je vrlo povoljno, tako da vidjet ćemo, ne znam, vidjela sam da imaju sudopere u metalcu, vidjet ću u meceti, vidjet ću u Dehnamedi i tako tim prodavnicama, tako da danas sam u potrazi za tim. Inače, za kuhinju smo apsolutno sve kupili, ali kuhinju ćemo čekati još sigurno mjesec dana i čim mi stigne kuhinja ja se selim, pošto će sigurno sav ostali namještaj stići pre kuhinje. Nju, eto, čekamo malo duže, ali nema veze, jedno čekam da stignem. I eto ljudi, ništa specijalno, kasnije ćemo možda malo da prošetamo, danas malo uživam i tako, eto, jedan skroz opušten dan. Nismo kupili sudoperu, ali kupili smo ove peškire pre par dana. Nisam još ništa prala jer mašinu ovdje još nismo uključili. Uzela sam ova dva, ona mislim da su bila oko 1600 dinara. Zatim ja mislim da sam ovdje uzela 4 ova, svaki je bio po 500 dinara, ovdje neko sveće sam uzela. Volim ovako kad su svi u različitim bojama, ovaj dan zeleni, ili koliko sam uzela? Da, uzela sam 5 ovih većih, samo da vidim. Nisam sigurna koje su dimenzije, samo da vidim, ali oni standardni neki peškiri. Inače da, tu nam je ormar koji treba da se sklopi, oni standardni, evo da vidite otprilike koja je to veličina, i jedan ovaj manji, nisam sigurna, ali mislim da je bio 350, lepa je boja baš. I da, bila sam u DM-u. E, mislim da sam ovog puta uzela pravi papir za pečenje, izvinite sada što je ovdje haos. Imaju neke nove lepe kupke, Alverde ima ovu sa mandarinom i vanilom, jako lepo miriše, jedva čekam da isprobam. Pošto sam potrošila kremu za lice, uzela sam ovu Alverde Bisabolol, to jest 1% i sa ceramidima. Zatim uzela sam kuvane leblebije, ovu testeninu od Spjelte, zatim pogledajte koliko je slatko opakovanje od Beleu, penu za kupanje, I like you very much. Idemo da li tu imaš nešto zanimljivo. I da, ove čokoladice su im prelepe, ove nove što imaju. Ja sam probala i one dve, kao sa, imaju sa mlečnim punjenjem i sa bademom i lešnikom, odlične su. To ćemo sad odmah da pojedemo i mislim da je da, uzeli smo noktaricu. Eto, to je to. Moram da vam pokažem kako nam se super uklopila i ova četka iz Jeska isto. 1500 dinara je bila. Evo mrak je, ne vidite ovaj novi set što smo kupili, i tu je
Ja sam uzela vanila latte. Da, vanila latte. Sad ćemo ovu čokoladicu koja je divna. Evo, moram da vam pokažem malo. Znači, ja ne mogu da čekam ova lepotica. Ali ćemo peći svašta u njoj. Ja jedva čekam. Došli smo kući i moram samo da vam pokažem šta smo sve uzeli u Lidlu. Evo, najlepše stvari, opa. Uzela sam ovaj otirač i donela sam ga ovde samo čisto, eto, da vam pokažem. Imaju mnogo slatke otirače, uglavnom sa ili sa macama nekim slatkim ili sa ovim slatkim solicama. Evo, baš na ovom otiraču piše Be Different. Ja sam uglavnom ova solica, dole, mnogo je sladak. Tako da, ajde da vam pokažem sad i ostatak. Ništa specijalno, uzeli ste jednu ovu korpu sokija. Ove jagode su ostale posljednje. Nadam se da će ih imati još. Zatim uzeli smo jednu ovu vodu. Jako je lepa sa zovom i limunom. Jako je lepa. Zatim uzela sam šitake. Avokado inače na akciji. Tako da sam uzela dva i joj. Nisu baš spremni za jelo, nažalost. Zatim, da, ovo je bojan. Još kivija. Samo kivije jedem, uzela sam njihov maslac. Zatim, jednu ovu mešavinu, da im samo što se ovdje dobije, da orah. Lešnik, indijski orah i badem. Pošto hoću da pravim neku salaticu, to je obrok salatu, vidjet ćete već. Snimit ću vam sigurno sutra kad dođem sa posla, zatim uzeli smo banane i da vidim da li ovdje imaš nešto. Da, uzela sam, došlo im je sve ono uskršnje, to je vjerojatno ostalo u kolima, pošto vidim da nema ovdje u torbi toga. Ništa, ono, to ću vam pokazati sutra. Uzela sam jednu celu i da vidim što još ovdje ima. Da, uzela sam komarač, pošto mi treba za tu salatu. Da, nisam vam ovo pokazala, mladi sir, i eto, to je to što se tiče ovog kola iz Lidla. Mi se vidimo sutra. Evo ga, pronašla sam, ipak mi je bilo u drugoj torbi. Imaju neke razne ovako, imaš neke kao cvjetiće i ovo, ja sam eto odlučila ovo jer ima i ovog leptirića, zeku i ovo pile. Mnogo je slatko kad budem pravila neke mafine ili neku torticu, mislim da će super poslužiti. To je uglavnom napravljeno od šećera i boje, ali koliko sam mogla da vidim, evo boje od cvekle. I ne znam još šta je ovo, da, kurkumin. Tako da uglavnom ovo nećemo ni jesti, ali stvarno za dekoraciju mislim da će super poslužiti. Sutra dan pravila sam obrok salatu sa leblebijama, avokadom, ovom testeninom iz Dema, mladim sirom, malo sam tu dodala i orašastih plodova, razne neke začine, malo maslinovog ulja i ovo je bilo odlično, a ova testenina iz Dema je savršena. Sljedećeg dana pravila sam gozleme, nisam sigurna baš kako se tačno čitaju. To sam jela kada sam bila u Turskoj na moru oba puta. Ovo kod njih imate apsolutno svuda i preukusno je, lepo je. Uglavnom, tradicionalno se pravi sa sirom i spanačem i mislim da imaju jednu vrstu, mislim da imaju neku slatku sa šećerom i jednu vrstu sa mesom. Ja sam ovdje skroz izmenila, ja sam stavila šitake, papriku i malo sira. Ja ću vam u opisu ovog videa ostaviti link ka receptu koji sam ja pratila, samo što sam ja umjesto bijelog brašna stavila integralno i mogu vam reći da su ispale onako preukusne, lepe. Možda mi je žao što nisam eto imala spanača.
Probala bih i tu tradicionalnu verziju, ali eto, ja sam htjela da iskoristim ono što imam kod kuće. Kao što vidite, ovako rasanjala sam testo, treba onako baš da bude tanko. Naravno, gledajte opet da i podelite testo tako da vam stane u vaš tikanj. Eto, od sireva ja sam koristila mozzarellu i kaudu i kao što rekao, stvarno su toliko bile ukusne i lepe i meni je nekako s ovim integralnim spjeltinim brašnom sve stvarno savršeno. Hvala vam puno što ste pogledali ovaj video. Želim vam da imate predivan ostatak dana i vidimo se uskoro u nekom novom. Ćao!